Mi radimo, još uvek su u toku radovi, ali dosta radova je urađeno, negde oko 70%. Juče baš i nadzorni organ i naše tehnike su izašli da obiđu te radove. Radili smo na praktično toj adaptacija i tekuće održavanje naših vodnih objekata po naseljenim mestima. Tu smo uključili Maradik, Stari Slankamen, Novi Slankamen, Krčedin, Nove Karlovce. I tu se rade radove jednostavno da se privedu onoj maksimalnoj urednosti i sanitarnoj ispravnosti. Krečenja, keramika, određene instalacije, krov, oluci, fasade i tako dalje. Tako da objekti, mogli ste videti, sada izgledaju baš kako i zaslužuju.